Podržavam Miroljuba, ali mi nije jasno, ako neko obnovi teokratiju, zar tada ljudima ne zabranjuje slobodnu volju? A u jednoj emisiji je rekao da je Bog svojoj deci dao slobodnu volju. Također, ako vlast u teokratiji ubije nemoralnog čoveka, zar mu tada ne oduzima nadu za pokajanjem, to jest novim rođenjem? Dragi prijatelju, teokratija je jedno malo ostrvo na planeti Zemlji. Znaš kolika je teritorija države Izrael? To ti je četvrtina Srbije. To je mikroskopski mala tačka na planeti Zemlji. Znači, obnovi se teokratija. Otvorene granice. Svi dijabolici i padavičari mogu da žive, da se leče u Srbiji, mogu da napuste Srbiju. Zar to nije poštovanje ljudske slobodne volje? Još im plaćamo avionsku kartu biznis klasa u jednom smeru. I dobijaju još džeparac za cigare kad dođu u Belgiju, u Norvešku, u Holandiju i tako dalje. Dok se ne snađu. Dok se ne snađu. Znači, dobijaju džeparac za cigare i za marihuanu. Razumeš, za joint. Da puše joint. Razumeš? Znači, to slobodna volja, bat. Ali ako si ti došao, ako hoćeš tu da živiš, onda moraš da poštuješ, razumeš, pravila ponašanja. Niko te ne prisiljava da tu živiš, ali ako si tu izabrao da živiš u teokratiji, onda mora poštuješ zakone teokratije. Tako ti isto i kad odeš u ove goveđe države. Ne mogu ja da odem u neku goveđu državu i da tamo pričam o moralu i o patriotizmu i o Draži Mihajloviću. Ima da me likvidiraju ko Aleksandra Dorena, ima da me strpaju u zatvor i da me optuže da sam diler droge. Razumeš? Znači, mora poštuješ zakone države. Znači, slobodna volja. A taj koji je počinio krivično delo, neće on odmah da bude kamenovan, likvidiran. Hoće dobiti par sati vremena pred likvidaciju da se pokaje. Ne treba njemu da se pokaje 15 sati. Dovoljno me par minuta. Ali dobit će par sati da se pokaje. Pa ako mi Bog oprosti. Tako da u teokratiji se poštuje sloboda volje. U demokratiji se ne poštuje sloboda. Nasilno vakcinisanje, nasilno satansko obrazovanje. Moraš u diskoteku, moraš na bal vampira, moraš na ekskurziju. I to od strane roditelja, ne samo od strane ovih dijabolika iz škole. Znači, krši se slobodna volja deteta. Moraš, izbacit ćemo ti iz kuće ako ne budeš išao. Ako ne nađeš devojku, izbacit ćemo ti iz kuće. Skoro mi se javila jedna devojka, rekla svojoj majici polupanoj kako hoće suda preko menadžera. Da ne pogine. Kaže, gorko sam se pokala što sam joj to rekla. Rekla mi, slušaj ovako. Slušaj. Ako se tako budeš udala, nikada više nećeš moći da uđeš u ovu kuću. Ni ti, ni taj tvoj polupani muž koga budeš na taj način našla. Majka pametna, majcicica, ona smatra da ćerka treba da ide po kafićima, diskotekama, da se uda kao što se je ona udala. Razumeš, da nađe nekog dijabolika. Ova devojka pametna. Samo nije trebala da priča polupanoj majci. Kaže, gorko sam se pokala što sam je to rekla. Znači, slobodna volja u teokratiji, prijatelju. Ne brini se ništa. Za tebe će biti specijalan tretman. Ima privatni avion da obezbedimo za tebe za Holandiju. Razumeš, u Holandiji, tamo su ljudska prava. Do preglava. Tamo može da bira. Tamo može da bira. I da uživa. I da uživa.